Ilović, pogledajte šta radi Švajcarac, sad bi to njemu mogao da pokaže Srđan Ilović, ali bolje da sačeka da eventualno promaši neki igrač Omanije. Njejlović za 6-5 za Zvezdu, 7. serija za crveno-bele je uspešno okončena, a sada 7. serija za Omoniju. Ajde Bobane. Teško je njemu, teško je svima onim koji izvode igračima, teško je naravno i onim koji gledaju. Verujem da nije nimalo svejedno ni nam, ni vama, poštovani gledaoci. Kapitan, odnosno ne, Danielson, ništa, go! Promašio, odnosno odbranio je Bajković, a lopta se odbila do prečke. Dakle, Danielson Ferreira je promašio u 7. seriji i Crvena zvezda je pobedila sa 6-5 nakon penala. Evo sada radosti 200-ak, možda nešto više Delija koji su došli da bodre Crvenu zvezdu na Kipar. Bravo, bravo za Bajkovića. Ja sam se oduzeo, poštovani gledalci, mogli ste to da primetite ako ste me slušali u tom trenutku, ali verujem da ste mnogo više gledali, da ste gledali ovu odbranu i sada radost fudbalera Crvene zvezde. Vraća mi se